Ćao, sada ću da vam pokažem kako da ofarbate jaja na tradicionalan način, lukovinom. I sada ću vam pokažem šta vam treba od sastojaka. Jaje, naravno. So, sirće, treba će vam najlon čarapa, crni luk, i treba će vam neke, uveriti neku travu ili neke listiće, jer će nam oni služiti za ukrašavanje. I možemo da počnemo. Čarapu ću da isečem ovako na dva dela i sada ću da izaberem list i sa druge strane ću da stavim ovu detelinu i sada ćemo da stavimo i sada ćemo ovu čarapu ovako da zategnemo da se lišće ne pomiralo i jaja su spremna za kuvanje i farbanje. Sad kad smo spremili jaja, sada ćemo da ih stavimo u šerpu da se kuvaju. Prvo ćemo u šerpu staviti malo lukovine. Možete i da spremite ranije pa da stavite lukovinu da odstoji, ali i ne morate. Sad ćemo da stavimo jaja i prekrijemo ih još lukovinom. I dodamo vodu. Trebalo bi jedno 3-4 prsta da bude iznad jaja. Posolimo. Dodamo malo sirćeta. Sirće i so služe da se jaja ne razbiju. Kada voda provri, ostavimo još 15 minuta da vri, smanjimo samo malo vatru i posle toga isključimo i ostavimo jaja još 15 minuta u lukovini. Jaja su skuvana i stavila sam ih malo u hladnu vodu da bi se lakše ljuštila i sada ćemo da isečemo čarapu. Evo kako nam je ispalo ovo prvo. I evo drugo. I evo kako izgledaju sada kada su gotova.